javi koliki je, mogu sam tu stati. It's what she said. A ćeš da... Pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan vlog. Danas je nedelja, 3:30, posle podne naravno. I idemo porodično u jedan mali piknik, tako kažem. Idemo na jedan potočić. I plus usput da testiram novu kameru koju sam dobio od šogora, ženine sestre i od nje za rođendan koji će doći. Mada, kako kažu, nije lepo. Mislim, ne da nije lepo, nego nije dobro. Popolam pre rođendana, ali nema veze, ja se ne borim. Idemo testirati novu kameru, ne znam kakav će biti snimak, kakav će biti zvuk, a nadam se da će biti sve ok. Žena je sve spremila, idemo sa njenim autom, pošto je njen akumulator bio crko, pa smo zamenjali danas novi. I idemo malo njen auto da posle nerada od par dana, što mi radio, idemo da ga provozamo moj nek malo odmah. A ja mislim da ću sljedeći nedelje na posao sa njim. Tako da ljudi, ajmo polako, idemo u šumicu. Djeci, Niki! Ajmo Niki! Idemo papa? Ha? Papa. Ko je to? Ko je to? Ma to si ti! Si ti! Idi tata. Kakio si, Ko je to kakio? Ko je to kakio? Ma ko je to kakio? Je to Niki kakio? Jaj, to je Niki kakio. Jace! Hop, hop. Bravo male! E sad ti, mada! Samo ti meni šutaš. Ko pravi meni šutaš. Bravo. Bravo. Pantalone? Ajmo Čale. Šta će to? Što ti stavimo ovdje? Opala! Bacimo auto, mali autobus. Zatvorimo. Saša. Saša se vozi s tatom nazad. Tamo će pati. Hajde momo, hvali tvoju mašinu da vidiš da ti radi. Sad kad ne radi. Sad kad izvuka akumulator opet. No. Sad! Wow! Wow, mama, radi ti auto! Šta ćao? Dobro, idemo nas dvojica. Peške. Još. Dobro. Papi. Saša, ćao. Gdje pa ti? Možeš? Jeste. Sve što si rekao.
Ja mogu se strazam. Aj, Boga da. Ko je ovdje spavao? Ovdje. Ajde. Kako to pričaš? Ajde. Sača! Šta si to ti rekao sad? Šta si rekao to? Ako tega da tako da gede. Idemo mama! 200 na sat! Vozi Audi. Počela je. Ljudi, javljamo vam se ako stignemo živi. Možda vam moja žena baš jako lepo vozi. Zapravo da vidim dokle mogu ići sa tim putem. A s tim putem može ići ko zna dokle. Ajde da vidim. A, majko, baš je sve. Ništa od našeg piknika vodi na ova nas, da nas ubije negdje. Da, od tebe da. Alo, uspori ženo, idu i tu drugi auti. Saša gleda da ide. I on se čudi, ovaj put još nisam vidio. Ja snimam teror nad mužem. Snimaj teror. Ja rekao da snimam teror. Zašto snimam teror? Vidite pogled. Da te bacim sa litice. Da umreš. Može? Imam dokaz da hoćeš da me ubiješ. Hoću. Hoćeš? Zašto? Šta? Mogu ja? Ako hoćeš. Prvo da buče duks. Kako ti kad ti ovo stavim? Aha, može. Pametna žena. Onda idem u rat jebate na ruževa. Imaš mi vuči? Samo na ruku. Sad. Kuda konja veže jebate. Ovo sedlo stavlja na mene. A ti si ovo studirala? Pa stržimo od njega. Gdje si? Ne mogu da se vežem. To. Zašto? Samo gledaš isto malo piti odavde, na te vode. Digdi ga malo. A to čekaj da nije. Jedno drugo dete gotovo. Ajde. Ajmo sad Diki, sad smo spremni za igranje. Daj ruku. Oj to! Ajde. Daj bre! Oj Isuse! Pa neću valjda ja. Pa nego šta ćeš jebati? Isuse! Neću muški. Nisam muška. Pičkica. Muška brate, ali nisam ti konj jebote, ni Kamila. Evo to varila mi torbu. Ješemo Kamile. Razvat nos. Aj ti se nakući. Evo, moja žena, bez ičega, mališa,
Sad ćemo ići da šetamo tamo. I nas dvojica. Mala predaca. Evo njih dvoje već odu, piče, to baš niz brdice. A nas dvoje... polako. Naoružani smo bukvalno. Velikom torbom punom svega i svašega. Njega. I onaj tamo mali, ali evo vidite još jedan pogled. Idemo u prirodu. Ovdje baš ono, tamo je autoput. Tamo kuda ćemo mi da idemo je autoput i ispod jedan deo autoputa što ide preko mosta. Ne znam, sad ću probati zoomirat. Ne znam koliko ćete vidjeti. Tamo ima jedan mali deo autoputa i ispod ide jedna, da kažem, rekica. Tamo mi leti znamo nekad odemo od Mogujaka, pustimo psa, on se kupa, a mi se zezamo. Želimo ostavi telefon. To je avion bio, avion. Ipak mi idemo drugom putanjom. I ćemo ići tamo da smo trebali idemo, kod mosta. Pošto mi hoćemo piknik. Tu ležimo neko malo naselje. Tu da imaš kuću prirode. Milina. Imaš svoju farmu, ja bih samo volao da bi bio farmer. To bi ono nekako, ne znam, pre nisam voleo, ali sad je milina. Mislim, milina. Sad bi mogu da radim to, pre nikad nisam voleo da radim. Da pomažem, pošto imam tetku u tom kutu. I tamo sam voleo uvek da visim svako leto kad sam bio dole u Srbiji. Ovdje je isto stvarno lepo, prelepo je. Kada viš u prirodu, mir i tišina. Ali bukvalno mir i tišina. Ova rečica ide tamo ispod autoputa. Šeli smo malo na klupicu jednu tu. Jedna je ta vodica. Sad ćemo da malo jedemo lubenice, pošto ne znam gde ima tu. Tamo dalje kad bi išli. Tamo ne znam. Vodi do betona običnog. I ništa drugo. Nema baš idealno mesto za piknik. Pa i klupa je dobra, jeste da nije na ćebetu i nije na travi, ali je dobra, je tako žena? Ona bi da se valja na travu, znam ja nju. Polako, ili bati sa tatijom? Da, tu je voda. Ajde, polako. Drži tato za ruku. Šta je to? Voda. Da, ajde kod mame. Tako, ajde. Bravo! Sad s mamom, zato što je Mariša zaspala. Zaspala? Ovo kod mame lepše spava. Šta si to ubrao? Da vidi tata. Šta si to ubrao? Šta je to? Cvet. Bravo, to se duva. Ne, to neću ja jesti. Ajmo. Mali me vodi da vidimo nešto. A šta ćemo da vidimo? Achtung, Gefach! Jede Zeit, flucht, bolje da ne čitam. Majke ti ga spale. Ko zna nemački, razumijeva. Polako. Stani, tata ide prvi. Tata ti ruku. Polako. Polako, stani. Wow, stani, tata dođe dole, stani.
Polako. Tako, polako, drži se za tatu. Ajde, ti ćeš prvi. Ajde. Wow! Šta je to? Voda. Nemoj ću vodu. Wow! Nema vode. Ja sad gadno počela padati kiša, a tudi ja ne znam šta, pogledaj. Nemam ovome šta je, ovo je jedan oblak tu. Tamo iza nas ima, malo, ali nije to nešto, ne ga ubiješ sad. Pada ko luda, počela padati luda. Sada ga mare sad, ususkan sam. Neće njega kiša, neće kiša na miša. Eto je ta reka, ali ona ide tamo. Mi smo jednom leti smo šetali, Uljko, ja i Kuto, mali, kad je bio mali. Po vodi tamo smo šetali. A znaš kako je išla voda, onda nama voda bila do kolena. Ne, nego žena se stidi kamera, ona kaže nije navikla na vlogovi, pa nisam ni ja navikao da snimam. I onda ona kad vidi kameru, ne znam šta da mi kaže. Onda se smiješnije onda, evo vidite tu facu kao. Eto, pati šta će me puknuti, evo, ovo je nasilje, prijavite ovo, šalim se, nemojte. Sad se mazi, a poslije kad dođem kući ubit će Boga mene. Šalim se. Saša, hoćeš još? Alo! Au! Evo ti Kaže moj. Kiša i priroda. Ništa lepši zvukovi. Ne znam da li čujete kišu, ali ja uživam ovo. Brutalno. Ništa bolje. Da li vi vidite ovo? Kako se drvo ne da? Znači, nakrivilo se, izlaze grane, odmah tu sa strane. Sve grane izlaze tu sa strane. Drvo se bori, ali puno drva. Ima koji su popadali i su nakrivili zato što tu prolaze automobili, ali onda kako tu auto prođe, da može malo strano. Idemo? Evo, sad se smirila kiša. Ma, prelepo je to. Ovo je kao fazom biciklistička staza. Bože, ne mogu ni da pričam, ne znam sam. Eto, već je stala kiša. Fina. Šta je to? Šta si? To je šišarka. Ja se bojim šišarki ja. Šta je to? Si vidio šišarku, a? Da. A ovdje desno ima jedan put koji vodi, baš što sam rekao tamo, kod onog mosta da ide autoput, ali nije toliko čist. Znači prolaziš kroz travu, kroz žbunje, možeš koje krpelja skupiti, ali ne, ništa strašno, sve je ok to, sve full. Kao što sam rekao, idemo nazad u auto. Vjerovatno idemo kući i idemo da se šigramo s klincima tamo, da se izmoreš koliko toliko ovaj mali, već ja mislim da zna da ide nazad u auto i ide kući i onda pun energije. Joj, evo nas u autu. Kad ovaj mali prodavac trča do auta, on je dođe koliko je sati, ovaj je otežan. Baš ti ruku
Halil, ovaj drugi mali je dremnuo. Sad idemo da vidimo konje. Šta te napada, Bože sveti? A? Muva. Napao te krokodil, smajte. Sad idemo da vidimo konje. Žene, to su deca žene. Ipak ništa od konja, kiša rastegla sve. Sad idemo kući da jedemo, ja se bavim. Stigla! Halo! Evo te! O, čoveče, ovo je za film. Ovo je za film, ja moram snimati kako Blažena vozi. Možeš puno angurativno. Da staviš, pošto žena puno psuje. Da, žena puno psuje kad vozi, to ljudi niste svesti koliko ona psuje kad vozi. Kako se svađa. Ona se svađa sa vozačom koji je zona 30, on vozi 30, ona se svađa s njim. Šta voze ovaj tako sporo? Šta voze 30? I to je zona 30, kak je ona, šta ona piče, ona 60. 50. Bio sam blizu. A ovaj mali sisa. Zašto si dozvolila? Kako se ti pitala Paula? Paula me pitala kako da mi ne smeta da ti snimaš i kako to sve. Ja sam rekla da mi je draže da snimaš nego da igraš igrice. Eto. Ja sam da govorim ja. Javi koliki je! Mogu sam tu stati. That's what she said. Evo nas tu do kući, stigli smo kući. Mališa, je gladan, sad će sjesti. Sad će sjesti. Stigli smo kući ljudi, ovdje ću da završim vlog danas, pošto sad je već 6:10, nema šta više da se snima. Idem malo da se igram sa starijim sinom. Mlađi će te jede, a možda će stariji da jede. I mi da večeramo. Kupanjac, spavanjac, sutra nova nedelja, idemo nove poglede, radni poglede. Nadam se da ste uživali u vlogu, hvala vam što ste ga gledali. Vidimo se u sljedeći vikend, a možda i u skorije dane. Budemo još negdje malo drugde, pa ćemo da snimamo. Hvala vam svima što ste gledali još jednom. Vidimo se u Ćao!